Dakle, znam da ste vidjeli, evo ovdje na ruci nešto, i da ste pitali četko, šta je to, Tešiću? Vreme je da kažem, uradio sam tetovažu dok sam bio u Puli. Znate da sam od uvijek pričao da hoću neku tetovažu, znate da sam od uvijek pričao da mi je to zanimljivo, da hoću da uradim nešto što mi jako znači, da se ne bi kajao sutra u životu. Tako da, ja sam bio jako veliki zavisnik od serija. Ja mislim da znate to. Znači, veliki zavisnik od serija. Jedna od omiljenih serija mi je Breaking Bad bila. Baš ono, jedna od omiljenih serija. Tako da... Jesse Pinkman, brate! A šala nije prava tetovaža, nego onaj, ono što nacrtaju na moru pa ti stoji neki 10-15 dana. Ali da, a što si odgledao ovaj klip, moja, dođi na stream da se zabaviš sa svima.